Mnogi od vas me pitaju u komentarima kako da prevaziđu duševni bol u nekim ljubavnim problemima koje imaju. Uglavnom ljubavni problemi. Iskristalisalo se da su ljubavni problemi najjači i najviše pogode čoveka. Čak ni, recimo, ako premine neko iz porodice, neko blizak, čovek se nekako brže oporavi od toga nego ako izgubi partnera u smislu da ga partner ostavio i da neće s njim. Vidite, to nije isto. Ako neko premine, čak i emotivni partner, recimo sad muž, žena i tako dalje, ako premine, umre, to je viša sila i vi tu ne možete ništa uraditi. Znači, tu nema rešenja da ga vratite nazad. I to je ono glavno što vam uzima energiju. Kod ovog drugog slučaja kad vas partner ostavi ili vas prevari ili tako nešto. I vi ste tu na neki način, recimo ostavi vas partner, i vi ste tu na neki način izgubili partnera, ali on još živ i posvećuje svoju ljubav, svoje emocije nekom drugom, recimo. I to je ono što uništava vaš ego i vašu sujetu. I vi znate, dogod je on živ i dogod ste vi živi i dogod vi imate afekciju prema njemu, želite ga, vi ćete se patiti, ne bi li ga povratili. Patit ćete se zbog toga što ćete grozničavo razmišljati šta da radite da bi ga povratili. A ovako ako umro, otpatit ćete 40 dana, što kažu narodski, i to će polako da legne na svoje, jer vi nemate tu šta da uradite. A ovako se patite kad je živ, zato što znate da možete nešto da uradite, da teorijski možete nešto da uradite da bi ga vratili. I to vam je izvor patnje. Dogod imate nadu da možete da rešite stvar, vama će to rovariti u mozgu. Kad čovek zna da više ne može da uradi ništa po nekom pitanju u vezi nekog problema, onda postaje mirniji. Čak i posle velikih tragedija. Kad shvati da ništa ne može više tu da se uradi, jednostavno se pomiri s tim vremenom. Ne može odmah, ali vremenom se pomiri. Ali dogod misli da nekom njegovom aktivnošću može nešto da uradi i da promeni, to će njemu stalno da burgija u glavi i stalno će mu uzimati energiju. Uzimat će mu energiju to, nervirat će se zato što ništa ne preduzima po tom pitanju, a mogao bi. I onda će grozničavo svaki dan da razmišlja o tome, da traži rešenja, te ovako, te onako, da li je dobro da direktno kontaktira tog bivšeg partnera, recimo koga ostavio, pa da ga moli da, recimo žena da moli muža da se vrati ili momka, ili da ga napravi ljubomornim da bude s nekim drugim. Tu su raznorazne kombinacije, a čovjek nije načisto koja kombinacija je najbolja u odnosu na partnera, na šta će partner taj bivši da reaguje. Neki će biti bolećiv, pa će na neko plakanje i molbu da se vrati, a nekom ćete biti odvratni ako ste bolećivi i molite i plačete. Neko će opet biti ljubomoran, pa kad vidi da ste našli nekog drugog, onda će hteti da vas povrati, jer ako ste dobri tom drugom, što onda ne bi bili dobri njemu. A opet neko će baš da se zainati, a reći će, vidi kakva je, čim smo raskinuli, odmah našla drugog, sad mi više ne treba. Znači, zavisi od partnera, zavisi od situacije i zavisi od partnera. Poenta koju sam hteo da kažem i što su me pitali ljudi, pogotovo žene, ali i muškarci naravno, ništa tu ja ne isključujem nikog, isti je duševni bol kod muškaraca i žena. Ima malo od specifičnosti, ali u principu isto.
Kako otkloniti duševni bol? Kad ne možete da rešite neki problem, to počne da vam urušava sistem. Bol je toliki odliv energije, znači to je odliv energije koji pravi bol. Vi to racionalno u tom trenutku ne možete da prevaziđete. Onda treba jednostavno da relativizujete to, barem za trenutak, da ga smaknete iz svesti. Racionalno je to teško uraditi, ali recimo evo primjer, neko popije malo alkohola. Koliko puta je bilo zbog nesrećne ljubavi ljudi malo popiju. Popiju da umanje taj bol, jer ako bi taj bol ostao, mogo bi čovjek bukvalno da umre. Evo kad vas boli glava, da li je pametno da trpite da vas boli glava? Znači evo, bole vas lepočnice, imate tešku migrenu. Ali kažete, ne, ja hoću da trpim. Pa zašto bi trpili? Uzmete lepo kafetin ili aspirin, popijete i više vas ne boli glava. Uzrok zbog koje vas boli glava možda još i dalje postoji, ali vi ste prekinuli tu neuronsku vezu između uzroka bola i mozga koji obrađuje informacije i govori vam da postoji bol. Vi ste prekinuli uzimanjem tog leka, vi ste prekinuli tu vezu od tačke A do tačke B gde ta informacija dolazi. I vi jednostavno nemate informaciju da vas nešto boli i ne osjećate bol. Mozak je taj koji vam govori da vas nešto boli. Recimo, primjer, uzmete lokalnu anesteziju u ruku i utrne vam ruka. Vi uopšte ove prste ne osjećate. Vi bukvalno možete da uzmete iglu, sad da ubodete ovde u mali prst, vi nećete osjećati ništa. Zato što veza između ove tačke i mozga ne postoji, jer je tu prekinuta negde u ruci gde smo dobili lokalnu anesteziju. Takvo mi s lekovima. Takvo im je i sa duševnim bolom. Kad popijete alkohol, vi kao da ste napravili neku lokalnu anesteziju. Otupi vam bol, ne osjećate ga. Razlog je i dalje prisutan zbog tog emotivnog bola. Razlog nije otišao, ali vi ne doživljavate taj bol više tako. Nekad počnete čak i da se smejete. Možete uzeti čak i bensedin. To je vrlo rasprostranjen, jeftin lek od kojeg vam se malo spava. Uzmete bensedin, popijete i akutno, ja govorim za akutno stanje, ne da se navikavate. U trenutku kad osjetite da ne može više da podnesete bol, da vam se urušava sistem vrednosti, vaš ego da se urušava, jednostavno možda padnete u nesvest, možda dobijete infarkt, možda dobijete šlog, srce počinje da vam kuca ubrzano, puls vam skoči, ne znam, ako ste imali puls 60, sad vam je 100 ili 110. To je jednostavno fizičko stanje koje je neodrživo za telo i vi morate tu nešto da preduzmete, nemojte da se junačite. Uzmete bensedin, popijete, to će ovako da vas smiri, da vam utupi čula, znači otupi čula. Mozak vam više ne radi onako bistro, niste bistri u mozgu. I šta se dešava? Te misli koje ste imali, koje su inicirale bol, recimo sad partner vas je ostavio, vi mislite stalno o tome. Počeće sve onako da vam budu te misli slabije i slabije, sve maglovitije i maglovitije. Više vam neće dolaziti u glavu. Nećete misliti ni o čemu. Onako tupo ćete gledati, što kaže, ko tele u šarena vrata. Nećete osjećati bol. Biće vam sve jedno. Spavat će vam se. Odmorit ćete se. Srce će da se smiri. Smanjit će se broj otkucaja. Nećete imati toliki pritisak krvni. Puls će vam se smanjiti. Fizički ćete zaštititi telo. A kad se dobro odmorite i naspavate, kad ustanete sutradan, to je dokazano 100 puta, sutradan kad ustanete ujutro,
jutro je pametnije od svake večeri. Možda pogledate na sve te stvari drugačije. Neće vam tako možda izgledati strašno. Čućete možda i cvrkut ptica, skuvat ćete kafu, osjetit ćete miris kafe, vidjet ćete kako i u malim stvarima možete uživati. Da nije sav svet u tom partneru vašem što vas je ostavio. Ne govorim o drugim ljudima, jer vi zbog razmišljanja o tom partneru niste vidjeli ne samo druge ljude, nego ni životinje, ni pojave, ni stvari oko sebe, niste zapažali ništa. A ujutru kad ustanete, zapazit ćete i miris svežeg hleba, i miris kafe, napravit ćete neki doručak. To je jednostavno hemija u mozgu će vam se izmeniti zbog toga što ste se smirili kad ste popili onaj becedin ili malo alkohola, to vas je uspavalo, kad ste se dobro naspavali, hormoni u mozgu, u telu, su se smirili. A ti imate hormon zadovoljstva, pa imate, hormon stresa, vama je bio izražen hormon stresa u onom trenutku kad ste osjetili bol. Kad popijete kafu ili pojedete nešto lepo, osjećat ćete navalu hormona zadovoljstva. To će vam već uliti novu energiju za novi način razmišljanja. Znači, to će vas pripremiti, osvežiti, ulit će vam novu energiju da napadnete problem sa neke druge strane. Jer vi ste do sad napadali problem recimo ovako, anfas, ali ne može, problem je suviše tvrd, ne može da se razbije. Ali onda, kad se malo odmorite, kažete, ajde budemo taktični, ajde probamo sa strane, možda je tu mekše, možda tu možemo da razbijemo problem i da ga raščlanimo, da ga izanaliziramo. A jednostavno, možda vam taj problem više neće izgledati kao problem posle nekoliko jutara kad ustanete i kad ste naspavani. Možda ćete reći, čekaj, pa ja taj problem ne moram da rešim. Ja mogu da ga ostavim tako i da ga zabašurim za početak, a kasnije da zaboravim na njega. Krenut ću dalje. To je kao da idete nekom stazom i vidite neki kamen na stazi. I sad ste tvrdoglavi i pošto po to hoćete da razbijete taj kamen, baš da prođete tu sredinom, posred tog kamena. Ali vam on smeta i pošto je na stazi i vi morate da ga razbijete. A postoji druga solucija da ga zaobiđete. Ko je tvrdoglav, taj će da izgubi mnogo energije razbijajući taj kamen. A ko je mudar i pametan, ko je radio na sebi, reći će, pa nema veze, nek stoji to tu, razbit će ga neko drugi. Ako ja mogu da nastavim svoj put, malo će mi duže trebati, pošto je kamen velik, da ga zaobiđem, malo će mi duže vremena možda trebati, ali nema veze, ja ću opet nastaviti svoj put. Jer mnogo više vremena će mi trebati da razbijem taj kamen, nego da ga zaobiđem. Mislim, recimo da je to neka stena ili brdašce ili šta ja znam. Generalno, mnogo više energije će vam trebati da vi prokračite put kroz tu stenu ili kamen, nego da je zaobiđete. I to je jedno od rešenja. A čak postoje neka rešenja kad se dobro odborite da smislite neku metodu ili izmislite neki alat gde nećete mnogo utrošiti energije, a uspećete vrlo lako da razbijete taj kamen u param parčad. Mislim, kamen simbolično predstavlja problem, to je samo simbolika. Znači, vi možete ili da rešite taj problem na neki povoljan način ili možete da ga zaobiđete i da više ne mislite o njemu. Ili možete kasnije da mu se vratite kao mnogo jači i mnogo, da kažemo, tehnički pripremljeniji, gde vam taj onda problem, odnosno taj kamen, više neće biti velik i moći ćete lako da ga razbijete. Znači, vidite koliko je bitno u pravo vreme raditi pravu stvar. Nije svejedno kad nešto radite.
Da li ste puni energije ili ste slabi s energijom. Ako ste slabi s energijom i pristupite rešavanju nekog problema, teško da ćete ga rešiti. Treba će vam mnogo energije. Ako se odmorite, pripremite za rešavanje problema, mnogo lakše i brže ćete ga rešiti. Eto, o tome se radi. Tako da nemojte očajavati. Svaki problem ima neko svoje rešenje, čak ima više rešenja, a to što je u vašoj glavi neki duševni bol, to samo da znate da ste vi lično kreator tog bola. Niko drugi. Nije ni Šavle, ni Pavle, ni Đura, ni Mika, ni Pera, ni Žika. Niko vam nije kriv, samo ste vi krivi. Nisu vam krivi ni roditelji za vaše stanje. Obično se svi vade, roditelji su me ovako odgajali, pa onako je, da je bilo ovako, da je bilo onako. Nije vam kriv ni partner. Partner je takav kakav je. Ako vas je varao, ako vas je ostavio, to je njegovo. Njegovo je da radi kako on hoće. A vaše je da li ćete to prihvatiti ili nećete. A ako prihvatite, kako ćete se postaviti prema tome. Vi možda i da prihvatite to, ali da napravite neki zid između vas i te problematike, da vas ne dotiče to. Sve je tu, u vama, u vašoj glavi, u vašem mozgu. Kako se određujete prema nekom problemu i prema stvarima. Tako da nemojte da kukate kako je vama teško, kako vi imate duševni bol, to stalno čitam po komentarima, pogotovo gospođe se žale, eto, moj muž mene vara, a ja njega toliko volim, ali ne bi mogla bez njega, mislim da bi umrla bez njega, a opet mi pričinjava duševni bol ili ide tamo kod neke švalerke ili ne znam ja šta. Vidite kako su one, te gospođe, namestili situaciju da su one uvek žrtve. Zašto su namestili takvu situaciju? Pa da ne bi morali ništa da rade. Neće da menjaju stvari, neće da se angažuju, one bi volšebno da se taj partner promeni samo zato što one to žele. Situacija je takva da je partner takav kakav je. I to sve što radi zbog toga što mu je takva konstelacija stvari u glavi. A možda radi zbog toga što ste vi takvi. Da ste vi drugačiji, možda ne bi tako radio. I vama je najlakše sad da kažete, znate šta, ja ništa ne bi da menjam, ja ne bi da menjam sebe, ja smatram da sam u pravu, taj partner je đubre i loše se odnosi prema meni, ja bi najviše volela kad bi se on promenio, zato što ja smatram da treba da se promeni i da me drži ko malo vode na dlanu. Pa to vam je ponašanje malog deteta. To je ono, volite me što postoji. Vi ništa niste preduzeli da bi to promenili, vi očekujete da se ceo svet menja samo zato što vi to želite. Znači, angažujte se malo, sazrite malo. Zreo čovek je onaj koji radi nešto, koji sprovodi neke aktivnosti, ali ima punu odgovornost za te aktivnosti koje sprovodi. Znači, što kažu Englezi, full responsibility. Stoji iza svojih dela. Znači, kako radi, tako će mu biti. To je zreo čovek. A ne da se krijete iza partnera. Znate, on je đubre, a sam ja dobra, pa ja sad ostajem s njim. Zato što ga ja volim, a on mene ne voli. Ali sam ja ovde, ja sam dobar lik, a on je negativac. Onda je to licemerno. Ako vi dalje ostajete s njim, znači da on ima neke kvalitete zbog koji ste ostali s njim. Čini nešto da vam bude lepo. Iz nekih razloga jeste s njim. I to što on čini da vam bude lepo je jače od onog što čini da vam bude loše. I dok god tako bude, vi ćete ostati s njim. Kad više ne budete mogli izdržati njegove nepodopštine koje čini, onda ćete ga ostaviti.
A dogod ovo što vam pruža je jače, ovo lepo što vam pruža, vi ćete ostati s njim. I to vam je to. Ukoliko dođete u situaciju da vam je neizdržljivo, rešavajte stvar. Nemojte čekati da vam drugi reši stvar. Znači, čovek je sam kreator svog života i svoje sudbine. Ukoliko ste pasivni, i to je na neki način vaša odluka. Pazite, i to je na neki volšeban način vaša odluka da budete pasivni. Vaša odluka je da prepustite odlučivanje o vašem životu drugima. I to je neka odluka. Ali ja smatram da je bolje da budete aktivni ako želite da uspete u životu i da budete zadovoljni u smislu da ste iskoristili svoje potencijale. Eto toliko u ovom videu, nadam se da vam je bio zanimljiv. Šta smo tu pomenuli, ali naglasak je bio na duševnom bolu, kako ga otkloniti, kako se nositi sa njim i kako posmatrati stvari, odnosno probleme, na koji način ih možemo rešavati. Rekli smo da svaki problem ima više rešenja. Ako vam je video bio zanimljiv, lajkujte, delite i drugima i prijavite se na moj kanal, a ako ovi videi nisu dovoljni da bi vi izvukli neke pouke i primenili ih na lične probleme, onda možete zakazati privatne konsultacije tako što ćete mi poslati privatnu poruku, recimo preko Instagrama, preko mog Instagram naloga, isto se zove Dubinska psihologija i korisni životni savjeti, ili na moj e-mail, imate to tamo dole negde napisano. Eto toliko za ovaj video, hvala na pažnji i vidimo se uskoro, prijatno.